Svaki čast, poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli, Grande Narodna televizija, emisija Halo Halo, živo smo u programu, zadovoljstvo nam je i ove nedelje da se lepo družimo, čujemo vaše mišljenje, kako ste nam, odakle nas zovete, šta biste možda pitali naše drage goste i prenesete vaše impresije i šta biste u krajnjoj liniji hteli to da vidite na Grande Narodnoj televiziji. E sad, pre nego što krenemo ovako žustro što bi se leklo, moram prvo da aplaudiram sjajnom orkestru Angija Mavrića, ali danas malo izmenjeno. Dragan Jovanović Bobek je sa nama kao šef orkestra, svaka čast, uigrana ekipa, ne fali nam Angie, on jeste malo na godišnjem odmoru zasluženo, pozdravljamo ga sada, ali svaka čast. Naravno, Mira Vukašinović takođe sa nama. Mira, dobar dan i tebi, ako si mi lepa u tom izdanju, posle ćeš nam nešto lepo i pevati. Ali pre svega toga, pre nego što čujemo današnji hit dana, prvo da pozdravimo meni dragi goste, Nataša Đorđević. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje te našli. Zadovoljstvo je imati te u emisiji, zato što znam da će dobra pesma biti prisutna kada si ti u pitanju. Tako, drago mi je da tako. I znaš što je zanimljivo kod tebe? Ti se nekako ne menjaš, stalno si ista. Mislim, to je pohvalno. Pa trebalo bi da je pohvalno. Mislim, na vizuelno, pazi, ne pričam muzički. Hvala ti, hvala. Pa, otkud znam, verovatno genetika, mada, šta znam, mnogi mi kažu da se im na TV-u nekako drugačija u prirodi kao lepša, ne znam, ali dobro. Dobro si, ti ne bi ti mi ništa to menjalo što bi se rekla. Okay. Filip Mitrović također sa nama, dobar dan. Filipe, dobrodošao. Bolje vas našao. Prezentujemo novu pesmu, danas premijernu u emisiji Halo Halo. Ne, sačekaćemo još par dana. Sačekaćemo, dobro. Sad sam razočarao mnoge, znam, ali još par dana pa će izaći. Gledam ja to sve lepo da spakujem, da ne razočaram nikako. Dobro, imamo da pričamo dosta stvari, da kažem, dakle, ti si bio u jednom stranom takmičenju, da nam preneseš utiske odatle i da napravimo možda neku usporedbu, da kažem, tako, sa zvezdama Granda. Uvek rado viđena gošća, Tina Ivanović, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla, veliki pozdrav za tebe, Tiho, i za sve gledalce i kolege, naravno. Ono što volim, kada ti dođeš, ti si uvek raspoložena. Ja ne znam, Tina, da li tebe uopšte može nešto da pomeri u danu? Pa evo, ili ne dozvoljavaš nikakvim negativnim energijama da ti priđe? Trudim se da ne dozvolim da me dotiče ništa ružno, ali Bože moj, živ sam čovek, pa dešava se da i ja imam neku žutu minutu i da ustanem nekad na levu nogu, ali ne dam se. Uda bi te videti u toj žutoj minuti. To mi je i Olja šminkerka pitala u šminkenici, kako ti izgledaš kad ustaneš na levu nogu kad si uvek nasmejana. E, snimat ćemo te, znaš, onako u Velikom bratu tajno, pa da vidimo kako to izgleda. Ivana Đorđević je također draga gošća, ja sam te malo povukao da kažem danas i rekao moraš biti danas u emisiji Halo Halo. Hvala što malo, se pozvao. Naravno, vidi, i PR menadžer Lepe Brene i urednik Grand Revije i voditelj Grand magazina. I rekao, ajde, molim te, Ivana, dođi, pa ćemo svemu lepo da razgovaramo danas, da malo mi vidimo iz našeg ugla kakvi su to pevači. Iz našeg ugla. Da, malo ima pričalo. Slažem se, hvala ti što si me pozvao, veliki pozdrav gledalcima i nadam se će mi biti lepo ovako da budem ja jednom u ulozi gost. Biće zabavno i veselo, bar tako do sadašnjih gosti, kažu nekako ovako im prođe ovih 2,5 sata. Ja se radujem u napred. Još jedan put, pripremite se, brojeve telefona, Skype i sve ostalo imate na malim ekranima. Ukoliko želite da se uključite u emisiju Halo Halo živo, izvolite. Ja znam da je toplo, boga mi toplo i nama ovdje u studiju, prosto tako je vreme, leto je, polako se bliže godišnji odmori i time bi ja voleo nekako da počnem ovu našu priču s mojim dragim gostima. Znam da ćete leto provesti ne samo radno, nego i paradno. Dakle, Nataša, pretpostavljam da ćeš ga lepo iskoristiti. Naravno, iskoristit ću sad ovaj period, već u nedelju putujem malo, nekih 10 dana na more. Ovde negdje bliže ili negdje dalje ideš? Italije. Pa lepo. Tamo volim da odem. To je neka standardna destinacija. Pa da, Rimini, Riccioni, tako. Venecija, to volim. Već četvrta godina kako sam tamo. I posle toga kako se vratim, već sutra da mi kreću naša narodna veselja. I to je negdje do polovine avgusta, pa sam opet malo slobodna. I naravno od septembra opet. Filipe? Pa ništa, što se tiče odmora, ja nisam planirao ove godine odmor nikakav, iz prostog razloga što sam se od proleća već posvetio radu na novim pesmama. Ja sam mislio da ću zaokružiti sve do sada što sam radio nekim albumom, ali je ispalo 300 nekih drugih kombinacija, dosta nastupa i onda sam odustao od toga, sad izbacujem jedan singl. Pa dobro, imaš do sada koliko? 2, 3, ako se ne varam, ako nije više, 5, pa eto vidiš. 5, planiram da snimim još 4, 5, 6, pa sve to zaokružim album, ali to tek sledeće godine. Sad imam nastupa od 16. jula svaki dan do 10. septembra na moru i onda
kad se vratim u septembru. Pa dobro, imaću vremena, malo nastup, malo kupanje i između smiješća. Da, ali odmor bez mobilnog telefona, bez nastupa, bez svega, to ove godine izglasa neću moći. Ja mislim da to ne postoji. Tine, ali postoji odmor bez mobilnog telefona? Pa postoji ako odeš na pravi odmor. Jel možeš to sebi da iznesuješ? Pa, ja sam mislila da ću uspeti u junu da odem na odmor, ali pošto sam malo zakasnila sa promocijom nove pesme, tako da, eto, sad sam u toj fazi da promovišem novu pesmu, pa ću negde u septembru da odem na taj pravi odmor. Bez mobilnog telefona. Bez mobilnog. U stvari, lako je tebi, ti imaš Zvezdana, pa kažeš ti se javlja, ja ovdje lepo pivo. Pa mislim, ako me svi zovu na pogrešan broj kao ti danas, onda blago meni. Ko žive u Facebook. Pa ćemo se nekako pronaći i staći. Kažem ti, bit ću u julu i avgustu u Crnoj Gori, bit će radno i paradno, kao što ja volim da kažem, tako da u septembru ću negde otići onako na pravi odmor. A neka lepo. Ivana, ovo je naravno, to važi i za tebe. U avgustu, negde nekih možda 7 dana, do tada radimo Grand Review, radimo Grand Magazine, znači svake subote od 12 do 5, doduše Grand Magazine ide, koliko sam ja obaveštena, celog leta, pa ćemo se smenjivati kolege i ja, tako da, za mene odmor možda 10 dana u avgustu. Je ti to dovoljno? Ne. Onda ti kažem ne. Ja znam da je negde tvoja omiljena destinacija Egipta. Jeste, ja sam zaljubljena u Egipat, ali ove godine je teško, zato što je sve prodato do 10. Ja ću već da se vratim do 10. Tako da ću morati da promenim ove godine. Biće neka bliža varijanta. Pa biće nešto bliže, biće neka možda Majorka ili neka Grčka, vidjet ćemo. Ali ti je loše. Halo, dobar dan ili dobro večer. Nemoj tako. Ko nam se javlja? Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Samo malo utišajte vaš TV prijemnik da ne bi bilo mikrofonije. I isključen ton. E, onda sad se lepo čujemo. E, samo ću onda zamoliti režiju, samo malo da utiše. Izvolite. Evo, teo sam, rekli ste da gledalci, ako imaju neke sugestije, primjer da se jave i tako dalje, u vezi vašeg programa uopšte, što bi rekli i tako dalje. Izvolite, slobodno. Samo nam se... U principu, Grand je postala eminentna kuća koja je navodno dominira ovim prostorima i tako dalje. A u vezi vašeg žanra muzike koji ja nazivam grandovski, narodne i zabavne, tako zvane, ranije zvane, ja sam stari generacije. Dobro, dobro. Ti si mlađi čovek. Sad se zove pop i rock. A recimo, kažete vi meni, kakav je to tekst muzike u kojoj se kaže Habibi 50 puta? Pa to je sve ostvorio Saša Popović, čuveni, razumete. A mislite da je Saša Popović kriv za muziku koju mi trenutno slušamo u Srbiji i šire? Ja ne znam, ta muzika, ja to uvijek govorio da je u vreme Mala Ajša, sinoć je bio Sašina emisija, ta deca koje mogu da budu unuci i više od toga, su prave narodnjaki. Dobro, ajmo samo ovako Izvinite, samo da preformulišemo ovako. Znači, vi pitate sad ovako, zašto nema više šta? Konkretno stare muzike, zašto sad se peva ovo? Pa prosto vrlo jednostavno, zato što moramo da idemo u korak sa vremenom. Znači, možda je kod nas Habibi negde preko je nešto drugo, ali prosto negde ljudi moraju da prate taj trend i pravac i da se ide u korak sa vremenom. Ne možemo stalno biti na jednoj te istoj tački i tu ostati. Tako je, naravno, mi jesmo televizija koja podržava apsolutno sve jednu vrstu i pravac muzike i kod nas je sve jedna muzika jednako zastupljena. E sad, naravno, izbor postoji, vama se možda više sviđa jedno, više će vam se svideti nešto drugo. Ali zato smo mi tu da vam ponudimo obe strane. Ivana, složit ćeš se sam. Slažem se, meni se Habibi jako sviđa i to znači dragi, naravno, pošto ja volim te krajeve, mogu da prevedem čovjeku ako ga interesuje. Znači svaka neka pesma, ajde da kažem, u tom ritmu mora da ima reč Habibi, a to je prosto na svetskom tržištu nešto što je trenutno interesantno. Tako da ali ja ću se složiti sa gospodinom zato što stvarno ima besmislenih tekstova. Mislim da se niko apsolutno ne naljuti. Evo vi kao pevači ćete potvrditi celu tu priču. Ali publika je ta koja daje sud. Apsolutno, nismo mi tu da sudimo. To stoji. Publika se nešto dopada ili ne dopada. Ne možete nekoga natjerati, sluša nešto što neće. Tako je. Zato, Bože moj, postoji daljinski upravljač na kome se ne sviđa, menjaj. Ili slušaj samo dvojke, odnosno slušaj modernu muziku. Dobro, ali kod nas ima sve. Ne možemo da ostanemo samo u jednoj tački. Jako je zanimljivo to da gospodin zna za pesmu Habibi, a kao ne prati to. Ne, nije on rekao da ne prati. Ne, ne,
ne, nije on rekao da ne prati, nego prosto ta vrsta muzike da negde njemu ne prije i zašto se toliko puta ponavlja jedna te ista reč u pesmi. Takav aranžman. To treba pitati autore pesme. Jel tako? Pa da. Dobre. Dosta smo mi pričali, nego mi zapevamo jednu. Hoćemo jednu dobru dvojku za početak. Ajde, ajde. Može. Neka bude tako. Evo, ovaj crveni. Može. Lako, samo. Čekaj da se... Kuće male krečene u belo, takvo nam je nekad bilo selo, a očaci zamijenjeni zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi. Šumadijski znaci, vezem prsluk, kike preko grudi, takva nam je Šumadija ljudi. Vezem prsluk, kike preko grudi, takva nam je Šumadija ljudi. Voli momka preko reke, voli i on mene, al ću priju reka ne, pa nam ljubave ne. Voli momka preko reke, voli i on mene, al čupriju reka nema, pa nam ljubave ne. Jedna reka, a sto muka, šta da radim ja, nazad neću, napred me sve, pala ću prija. Jedna reka, a sto muka, šta da radim ja, neću napred ne sve, pala ću prija. Ja sam omče s ove strane provodila dane, a sada bi s one druge s tobom noći duge. Ja sam omče s ove strane provodila dane, a sada bi s one druge s tobom noći duge. Jedna reka, a sto muka, šta da radim ja, nazad neću, napred ne smem, pala ću prija. Jedna reka, a sto muka, šta da radim ja, nazad neću, napred ne smem, pala ću prija. Korate djavo na mom srcu naslika, ti si moja loša navika. Ti si igra koja nema pravila, beli dan bi u crno zavila. Ti si igra koja nema pravila, beli
dani u crno zavila. Ej, da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Ej, da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Pred tvojim pogledom i sunce postidi se, nema sjaja kao oči te. A ispod lepog lica vreba djavolica, čiji pogled lako opije. A ispod lepog lica vreba djavolica, čiji pogled lako opije. E da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. E da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Osjećam dušo promašaj naš, srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. Čega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Ostani s Bogom, mili moj, doći će druga u život tvoj. Nije meni mesto kraj tebe, ne mogu više da lažem sebe. Nije meni mesto kraj tebe, ne mogu više da lažem sebe. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Bravo, svaka vam čast, svaka čast. Bili ste fenomenalni. Ja baš sad kaže Ivana, pa neću tako, sad hoću ja da radim taj halo halo kod vas, žurka. Super. Jel da? Super. Pa mi to ponedeljkom tako volimo, navikli smo tamo. Dolazim ti ja sad stavu, sad si gotovo. Pa slušaj, se mene tiče samo iz Boga, znaš, to odlično. Taman mi u stvari dobro dođeš kao pomoć. Evo, emisija halo halo, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobar dan ili dobroveče, ko nam se javlja? Dobar dan. Ovdje je Ivana Marija Nataša, pozdravimo se u studiju. Hvala, odakle nas... Ako bi Tina mogla da nam otpeva jednu pesmu za našu mamu. Za koga? Ja u tebi ništa ne bi. Malo samo utišajte vaš TV prijemnik, molim vas. Televizor mi je isključen. Isključen, onda ćemo u režiji da zamolimo samo malo da utišaju zbog mikrofonije. Sada mi kažite odakle nam se javljate. Iz Beograda. Iz Beograda. I šta ste sad rekli da hoće Tina? Tira da nam otpeva jednu pesmu. E, opet ovo pišli.
Opet pišti, ne znam što pišti danas, ništa, hvala vam puno, vidjet ćemo u režiji da to sredimo. Tina da nam otpeva pesmu Bunda od nerca. Bunda od nerca Tina da otpeva. Da, biće, da, biće, naravno veliki pozdrav za vas i poljubac. Napravit ćemo nešto u krajnjoj liniji, ako biće ne živimo nešto. Bar playback, ali mogli bi stvarno čujemo tu Bundu od nerca, da znaš. Pa. To je bila negde tvoja prva pesma s kojim si ti počela. Prva pesma koja je ovako izletala kao pravi hit i dan danas traje na moje veliko zadovoljstvo. E sad vidi, to je jedan od onih tekstova koji na prvi mah deluje onako, joj, gde sad da pevam Bunda od nerca? Pa imala sam petlju, ja. Uvek kažem da sam otpevala Bundu od nerca. I sad, prvi put kad si dobila taj tekst, ti si rekla, gde sad ja da pevam ovu Bundu? Ili si rekla, ne, to je to i... Bilo mi je čudno na početku, ono, sve te reči Bunda od nerca i herc i nerc i itd., ali pošto sam pre toga imala dva snimljena albuma i nisu prošla kako treba, bilo je tu lepih pesama i rekla sam sama sebi, snimit ću ovu pesmu zato što je drugačija i eto, ispostavilo se da sam bila u pravu i pesma je super prošla. A jeste bio catchy, da kažem tako, baš je na prvu loptu bilo, kec u rukav. Šta peva ova žena kad, aha, ako imaš perca, gnerca, herca i eto bundevara. Znaš kako to kažu u žargonu, eto bundevara. Šalim se, naravno, odlično. Isplatilo se, da. Nataša, ti si imala odličan prvi album. Da. Drugačiji, nije bio uopšte ono klasičan narodnjački i pamtimo i takako one velike hit, uzeo si sve šta bih hteo još, da, jel tako? Avanturista, uzeo si sve magija koje je i dan dosta, danas. Baš je dosta pesama bila. Da, da, da. Pa imala sam sreću da sam od onih pevača koji iz albuma u albumu su imali slušane pesme ili tih hitove. Stvarno sam tako nekako, taj period me pratila sreća fenomenalna. Posle tih nekoliko pesama sledila je Da umremo tuge, sledeći album Alalvera, posle Alalvera sledeći Zaboravi broj, to su stvarno pesme koje retko ko može da ponovi iz godine u godinu. A znaš kako, niko ne bi očekivao od tih prvih, sa prvog albuma to je krenulo potpuno u jednom pravcu i na kraju se to u stvari otišlo skroz u drugi pravac, da kažem tako, što se tiče pesama tipa Da umremo od tuge, da, to su stvarno neke pesme koje su ostale i koje ljudi rado i tekako slušaju. Naravno, i dan danas. Meni je posebno drago što pesma Magija nekako se vratila na velika vrata i to je recimo sada pesma koja je obavezna na repertoaru mnogih mojih koleginica koje to rade, restorane, diskoteke, i to mi onako baš mi je drago milo. Drago ti ostaje. Mada se te 90. sad i vraćaju, baš da. Onako ja mi kad je bila gošća, kaže ona, Bože, prosto mi je lepo, sad oživele su me moje stare pesme, tako da kako prosto da ne. Negde to prija. Kako da ne. Filipe, ti si negde nov, da kažem tako, u ovom poslu i ti si počeo prvo uz neku zabavnjačku varijantu, da pevaš i da forsiraš tu negde zabavnu muziku i onda se desio samo jedan preokret. Ne kažem da sad pevaš narodnjake, nego se negde da. Između, jer si shvatio da je ta neki modern zvuk ono što sad trenutno prolazi. Pa ja sam u suštini, svi ljudi koji gledaju ovu emisiju sad znaju gde sam ja počeo i odakle sam došao, ko me je napravio bukvalno, gde sam ono započeo negde svoju karijeru, ali nakon tog takmičenja usledio jedan prazan hod gde sam se ja ono razmišljao šta ću raditi dalje, kako, šta, onda mi se desilo na moju veliku sreću ta ekipa Bojan Vasić, Marko Cvetković i Divna Vasić, koji su mi pomogli negde da se pronađem. Onda je usledila prva pesma kao duet sa Biljom Sečivanović, što mi je negde otvorilo vrata Grand produkciji. Nakon toga je usledila Farma i Ljubavni paraziti, onda je sve krenulo dalje. Pa ne znam, nekako ne mogu da nazovem svoj pravac ni folkom ni popom. Ono. Mislim da to generalno nije bitno stavljati etikete na muziku. Mislim da je najbitnije da li se to ljudima sviđa, a ja primećujem da je to ljudima super i tako nastavljam sad. Imam taj neki reper po kome radim pesme dalje i vidjet ćemo šta će biti. Ivana, kaži mi, ti poznaješ moje goste, naravno radila si. Naravno, kako ne. Nebrojeno puta do sada. Nebrojeno puta do sada. I sad, hajde razmisli, ako znaš odmah super, ako ne, onda ćeš razmisliti pa ćeš mi reći. Neko od njihovo ono zanimljivo anegdotu sa snimanja. Ja ih imam mnogo, znaš. Ali ako si, da, ako je neko od njih napravio neku interesantnu anegdotu sa snimanja, znam jednu odličnu za Tinu, imam jednu jako dobru i za Natašu, imam čak i za Filipa, nešto smo snimali u skorije vreme, pa je nešto malo isto tako radio. Da, reći ti posle. Imamo nekoga na vezi ili Skype? Nemamo još nikog. Halo, halo, živo, Grand Narodna televizija i ja sad predlažem da mi čujemo novu pesmu Nataše Đorđević, Playback. Ne znam i kako se zove. Ja, pare, kako ne znam, trebaju mi pare, jel tako ide? Tačno, tako. Pa je jedna životna pesma. Vidi, mi kako smo prvi put videli ovako košuljica Nataša Đorđević, treba mi...
sviđa nam se ovdje. Nismo ili čuli, već nam se dopalo u naslovu. Pa naravno, o tome si radi, da prosto ljude, što kaže Tina, na neki način ih malo zaintrigiraš. Šta je to, o čemu se radi? Ali realno, u privatnom životu ja znam da ti nisi materijalna devojka. Apsolutno. Potpuno drugačija. Apsolutno je tako. Apsolutno za mene materijalno je totalno nebitno nešto, čisto ono koliko mi treba za neki normalan život, ali pesma Trebaju mi pare mi se kompletno dopala i aranžman i melodija i brzo sam je, vesela, tekst jeste da. I negde podsjeća na te neke moje pesme Da umrem od tuge i to. Međutim, pesma je, hajde mogu slobodno da kažem, za sve moje kolege, muzičare, moje drage koleginice. Radi se o tome da devojka, pevačica koja peva u restoranu se prosto izvinjava gostu koji, eto, traži da mu se pevaju pesme, a ništa ne plaća. To nema bakšiša. Šta mi je rekao, jedan gost, dođi i molim te da se publikujemo. Nataša Đorđević, izvoli. Družina. Opasna pesma, Nataša. Opasna. Jeste. Se sviđa? Sviđa ti se? Da. Dobar je ritam, dobar tekst. Yes. Hvala ti puno. Hvala kome kolega. Ne trebaju hvala. Pare danas? Ja kažem, ljudi su prešli na Koranu poludi i ti pevaš Trebaju mi pare, znači ova muzika ide idemo onako korak sa vremenom. To su sad neki ozbiljni tekstovi, ja se ne služem sa gospodinom koji se javim, moram da kažem. Ića? No, to je realnost. Nas muzičar, ja sam prolazio kroz svoj nastup. Ja mislim da si, pa da, pa realno.
Pa naravno. Znači, ubola si široku ciljnu grupu. Pa jesam, naravno. Da super. Ne, meni se jako sviđa jer je ritam dobro, može da se džuska, ja ne mogu. Ja sam se pitao iz Bobika, kaže, Ivana toliko dobro izgleda, sva je atraktivna, plava, ako nije pevačica, ne voditeljka. Pa desilo se, čudo se dešava, šta da ti kažem. I to nije pitanje prvi put postavljeno, ja, kad je ono u pitanju. Da, da. Pa da razmislim, a? Znam ja da još. Da smo čuli malo pre kako pevam, bilo bi im sve jasno. Pa možeš, te briga. Dakle, živa emisija Halo Halo, ponedeljak, utorak, četvrtak i petak. Javite nam se slobodno putem telefona ili putem Skype-a. Prvo diskutujte, postavite pitanje mojim dragim gostima. A još jedan put da ponovim, Nataša Đorđević, Filip Mitrović, Tina Ivanović i Ivana Đorđević. Od Đorđevića. Stilski namještaj. Ne, nisi stilski namještaj, daleko bilo. Ti si lepa figura, ne namještaj. Ne, oni su nam Ivana, rođac. Pa nema što tako. Rođac, jel jeste da, neki? Ne dalje, dalje što bi se rekli. Tako. E sad, super si me podsjetila s ovim, baš s ovom tvojom pesmom. Dobro. Izvini, oprosti, ali trebi mi pare. A, pošto znam da puno radite i ti, i Tina, i koliko Filip, zarađujem? Polako. Ne, nećete nikad pitati koliko zarađuješ, mi nećemo o tome da razgovaramo, nismo materijalni. Dešavali su se verovatno raznorazne anegdote i stvarčice baš na nastupima. I umeo malo nekad gosti da budu onako, jel? Pa, i neprijatni, da kažem. Ne mogu da kažem da je uvek sve idealno i fino. Međutim, mi pevači pogotovo stvarno trebamo da smo baš onako dobri psiholozi. Ja to tako gledam. Nekako uvek primetim tog nekog ko može da nešto napravi, neki problem u smislu da nije zadovoljen ili da samo se njemu peva ili tako nešto. Tako da ja fino, lepo umem da tu zaobiđem pojedine ljude koji mi, eto, deluju da bi mogli da naprave problem. Iskreno rečeno, koliko godina se bavim ovim poslom, ali nikada nisam imala problem. I prosto mislim da... Ti u stvari sve smiriš dobrom pesmom, to je ono što je najbitnije. Tačno tako, ja mislim da jednostavno ne svojom voljom, neki pevači prosto imaju takav pristup da jednostavno možda nečim iritiraju te goste ili tako nešto, mislim. Naravno, kažem, nesvesno i nenamerno ne rade to, prosto možda takav im je karakter ili nešto. Filipe, s tim neki možda? Pa imao sam raznih situacija. Ja mislim, koleginice su mnogo duže u poslu, pa znaju da na svakog ljude... No, ti deluješ tako kočoperno. Ne, ne. Kada voliš da se svađaš? Ne, ja sam samo neko ko ima gardi, ko se čuva zlih ljudi. I zbog toga možda delujem tako, jer ne dam ljudima da uđu nekako u moj život, da me povrede ili bilo šta slično. Što se tiče nastupa, imao sam mnogo situacija da mi priđu ljudi, da kažu, brate, mislio sam kao da si mnogo, kao, kažem, nadrndan tip, kao, ali sad, na nastupu je totalno druga priča. Ja imam tu svoju neku dobru psihologiju da mogu da procenim ljude kada radim, da li će napraviti neki problem ili su došli zbog toga. I to je nešto što razumiju samo pevači. Znači uvek kad gledaš ljudi ispred sebe, znaš ko ti je rizičan da može da napravi neku glupost, a uvek priđeš svakom, otpeveš, ispuštuješ i sve to može da se izbalansira. Tina? Ja pevam dugi niz godina, dešavale su se i lepe i ružne stvari, ali bože moj, sve to ide u rok službe, što ja kažem. Sve to istolerišeš, da kažem tako? Pa istolerišem, a dešavalo se par puta da ispred bine stoji neki navalentan gost, tako da ga ja trpim u jednom momentu, dok bude onako bezobrazan, i onda ga javno isprozivam na mikrofon i onda se on postidi, izvižde ga. Eto, to je to iznenađenje. To nikad ne bih rekao da Tina može da uradi. Pa to svi radimo. Trpim. Ne, je tako fio stvari kad ono, međutim, Halo, dobar dan ili dobroveče, ko nam se javlja? Dobroveče. Izvolite u programu, Stef. Ovdje Bani iz Rakovice. Veliki pozdrav, Bane. Jeste redovan gledalac Grand Narodne televizije? Da, da. Izvolite. Na pozdravima. Ja imam poseban pozdrav prvo svim gostima, a posebno Tini i Nataši. Hvala puno i vama, veliki pozdrav. Prvo pitanje za Tinu. Kad će biti pesma na foru Monte Carlo? Zato što je pesma raspila i postala neviđen hit. Kad će ponovo? Monte Carlo. Na foru Monte Carlo. Pa ja sam htjela malo da izbegnem te pesme na foru. Ali pesma je mnogo dobra. Hvala vam što mislite tako. Pa evo, sad je u toku promocija pesme Ko rano poludi. Pa sledeća će možda biti neka poput Montenegro, Monte Carlo. Hoće biti nešto do septembra? Pa, potrudit ću se, ali pošto sad kreću ovi odmori, tako daću i mojim saradnicima vremena da se odmore, pa od septembra ću raditi nešto na novoj pesmi. Možda bi se rekao na foru... Dobro, hvala, zadovoljen sam odgovorom, a sad bih mučio malo Natašu iz razloga
što se mi čujemo više puta i kada je ona nekada gostovala na Pink radiju, a ja sam je mučio non stop onim njenim prvim pesmama, zato što ja pratim njenu karijeru od početka, a ja sam je mučio onim pesmama koje obožavam, koje je snimio Pjerica Zdravković i Saba Bojić, a pesma prva je bila ono Hoće da me udaju. Da. A to je, ja mislim, trenutno Nataši najaktualnija pesma, s obzirom da je slobodna, koliko sam ja čuo. Tako je. Da, a ja bih voleo da mi sa te prve pesme na suvo otpevaš ono Ne mogu bez tebe, verujem i znam da mi donosiš tugu, srce me boli kad pomislim da voliš možda drugog, hoću da umrem. Ovo se zove Vatreni fan, stavljeni ti ja praš. Volim te na suvo mi otpevaj tu pesmu. Hoću naravno, evo refren. Veliki pozdrav, čao. Hvala tebi puno što si nam se javio, ovo se zove Vatreni fan i molim te, otpevaj mu sad ovako. Ne mogu bez tebe, veruj mi, mada mi donosiš tugu, srce me boli kad pomislim da voliš možda drugu. Neću bez tebe, veruj mi, mada mi donosiš tugu, srce me boli kad pomislim da voliš možda drugu. Bravo, bravo. Hvala. Dakle, premijera i Tinine pesme u emisiji Halo, halo. Tako je, ko rano poludi. Ko rano poludi. Ima vremena da se kaje. Tačno. Hajde da čujemo, pa ćemo da komentarišemo. Tina, hvala ti. Slušamo premijerno Ko rano poludi, Tina Ivanović.
se pameti kasno doziva, ko rano poludi. Bravo, svaka Hvala. Čast, odlična je pesma. I mogu ja da kažem, nešto ko rano drugači. Poludi, blago onom ko rano poludi, samo u životu veselju prođe, tako glasi. Odlična je pesma, drugačija je duša od onoga što smo imali. Jeste, drugačija je pesma. Malo ozbiljnije da kažem tako, jeste. To si htela. Hvala, to sam i htela malo da pobegnem. Ali odlično je stoji. Jako, jako lepo. I čuje se da. Naravno. Da pobegne, misliš, od onih standardnih... Ne, ne, meni je ona svakako slatka i preslatka, ja Tinu inače volim ovako privatno. I jedna je od onako, ne mnogih, od mali broj sestrade, kolegnice koje ja stvarno onako istinski volim. Takođe. Stvarno. Jedna dobra duša, to yes. da kažem. Znaš, pogotovo yes. kad su je videli u reality, tu je pobrala sve simpatije Naravno. Svih prisutnih i ne mogu da veruju da je Tina takva. Svi su voljda očekivali, znaš, drugačiju. Da, svi su mislili da je Tina aš da je neka. Ali opraštam im. Verovatno su zbog pesama, mislim da sam takva. A, herca, neca, Ferrari, briljanti, pa jeste, Monte Carlo, Montenegro. Ali, Bože, ja uvek kažem, to je sve show biznis. Tako je. Privatno sam jedno, show biz je drugo. Poslovno sam drugo. Da. Kako je tebi bilo u reality? Uf, 95 dana. Pa, koliko mislim, ti je pomogao reality, ne? Definitivno je to moment koji je trebao da mi se desi tad i ne kajem se i mislim ne bih ušao ponovo zato što tek kad sam izašao shvatio sam u stvari koliko sam bio hrabar pa sam ušao u nešto što i uplivao u nešto što nisam. I Tina zna, ona je koleginica starija, pa verovatno ni njoj nije bilo sve jedno što ulazi. A kamoli meni koji imam 22 godine sa sve kolegama koji su stari od mene, neki čak i trodup. I ti sad kao treba sve to novi izazov i, jeste. I neka nova iskustva i da. Dobro si se izborio. Jesam, izborio sam se, Tina je jedna od prvih koleginica koje sam sreo na snimanju posle mog izlaska s farme i od njega i od njenog supruga sam dobio baš sve komplimente da se nadožem na onu priču malo pre o Tini. Tako da takođe mi je jako drago. Oj, hvala vam. Ili ima još nešto da me pomogne? Nastavite da se hvalite malo sad. Imate neki pa dobro, rekli su momenti da se kolege hvale. Šalim se, naravno. Treba da se hvalite i treba da se cenite i poštujete. U tom i jeste poenta cele priče. Ne treba niko sebe da gleda kao konkurenciju, nego svako traži put, onaj uspešni, što bi se reklo. Emisija Halo Halo, živo, Grand Narodna televizija. Idemo ovako, slušamo playback Filipa Mitrovića, a onda ćemo da vidimo šta to rade poznati u našem Grand Newsu za današnji dan. Filipe, izvoli, uživajte uz emisiju Halo Halo. Kobno bilo, on bi saznao kako tu sam noću ljubio te tajno. Ma bilo je sjajno, jedino u mraku, mrak smo kao par. Al pogrešne su veze, uvek prava stvar. Pusti retrovizor, niko ne prati nas. Dobro znaš, kući dečka ostavi i ko antidepresiv najbolji. Mi što pre, jer potrebno mi je pijanstvo u dvoje. Kući dečka ostavi, u krilu mi do jutra ostani, jer zauvek će mi u zdravlje valjati. Ne valja leko ti, tako ne valja leko ti. Ne su veze, uvek prava stvar. Pusti retrovizor, niko ne prati nas. Dobro znaš, kući dečka ostavi i ko antidepresiv najbolji. Budi mi što pre, jer potrebno mi je pijanstvo u dvoje. Kući dečka ostavi, u krilu mi do jutra
Da, Grand News, videli ste šta rade poznati danas i nadam se da vam se to sve negde dopalo. Puno noviteta kad je Grand News u pitanju, oni nekako prvi dođu na lice mesta, što bi se reklo, i uzmu sve informacije. Tebi u magazinu nije lako, boga mi, raditi 5 sati živog programa. Dobro, mi pravimo i svoje priloge, ne koristimo samo Grand News, ali nam je uvek dobro došlo, to radi Siniša Medij sa svojom ekipom, jako kvalitetno i lepo. Imamo dosta gostiju i moram da naglasim, to nisu gosti samo iz sveta muzike, što je vrlo, vrlo bitno. Tu su uvek, imamo i zdravstveni kutak, imamo, ne znam, nekoga iz sveta mode, i sveta sporta, znači onako, za svakog ponešta, jedan, kako da kažem, pravi Grand magazin, kako se očekuje od nas. E sad, ako s jedne poslovne strane, pošto jesi PR menadžer Lepe Brene, koliko je PR menadžer potreban pevač? Pa sad, to je sad prosto stvar izbora. Nekad nije lako ni sve intervjue organizovati, ni, ne znam, tu su i plakati, tu su intervjue, tu su TV gostovanja, tu su, mislim, kad radiš sa pevačem, prosto oni same mogu da potvrde, evo, i Tina i Nataša, da nekad imaš toliko obaveza da ne možeš sve ni da popamtiš, ne možeš sve ni da prosto negde ni ispoštuješ na pravi način. Znači, tu je neka organizacija svega što je potrebno kod jednog pevača, tako da meni to zaista, ja sam se za to školovala, da kažem, tako da meni to... I se iznerviraš nekad kada radiš taj posao? Pa ne iznerviram se u smislu što sam ja prvenstveno novinar. Ja znam kakve su moje kolege. I sa svima sam u nekim jako lepim odnosima i svi makar zbog mene nekad spuste loptu. Tako da, mislim, mogu da kažem da zaista imam sreću u ovom poslu, jer se stvarno dugo bavim novinarstvom i znam kako funkcionišu i mediji i prosto javno mnjenje i šta u kom trenutku treba spustiti, šta treba podići. Znači, prva na liniji udara Ivana. Da, prva je Ivana, da, na liniji udara, može tako da se kaže. Da. Dobro, Tina, ti nemaš PR menadžera, ti imaš Zvezdana koji ti tu, da kažem tako, dosta i pomogne. E sad, malo pre smo razgovarali i jeste mi zanimljiva priča, baš sam te pitao, šta radiš ti kući? Jesi ono kao tipična ona zvezda koja, šta, izvrnem se sve četiri i uživa, masiraju me, ili si stvarno ono domaćica, da kažem tako? Čekaj, što se PR menadžera tiče, ja imam jednog dečka koji se zove Mihajl Bilić, on je iz Hrvatske i mogu slobodno da kažem da je on moja desna ruka. Pomaže ti dosta. Pomaže mi dosta i oko vođenju oficijalne stranice na Fejsu, zatim za neke tekstove što se tiče novinara, a dosta toga i sama uradim, zna Ivana, uvek sam ažurna i brza što se toga tiče, i slanja fotografija, neke priče. Profesionalno, da kažem tako, ste strane, što je jako bitno. Ja stvarno sve pohvala, evo, ja mogu da pohvala. Da, evo, neće se, hvali me Ivana malo. A što se tiče, pitao si me šta radim kući, jel? Da, jel si ono klasično domaćica kući ili zvezda, ja uživam, ajmo, hlađenje, masiranje i ostalo. Uvek kažem, zvezde su na nebu, mi još uvek hodamo ovim čvrstim tlom, tako da sam ja kući sasvim jedna normalna osoba, normalna žena koja radi sve po kući, kuva, pere, pegla, usisava. Ja sam se uverila, mi smo išli u posetu kod Tine, on kaže, imamo ovako dobru liniju, pitali smo Zvezdana šta mu se najviše sviđa kod Tine. On je rekao, opa, njena figura. A onda se nadovezuje Tina, kaže, kako da nemam ovakvu figuru, pa ja sve obravo samo održavam ovde, nemam kuću pomoćnicu. Pusti sam kuću samo, onda ode ne znam koliko kalorija istopim. Šta će mi, kakva teretana i čudesa. Jel tuče ovaj Zvezdana? Pa znaš kako, on kaže, ovih dana nešto, baš sam, znaš, moram da ćutim, kaže, naljuti se, pa onda popustim, ja, kaže. Pa ga malo čustiš kad ti znali. Rekao mi jednu jako interesantnu stvar. Po potrebi. Šalim. Pa čime? Pa fali mi ti ganja, popustim. A, znači to. To je ta stvar. Šalim se, naravno, malo da se našalim. Neka tako i treba. Nataša? PR-ing, ljudi koji ti pomažu oko posla, ili ti to negdje si navikla sama, pa to sama radiš? Pa sama radim. Sama, već godinama tako, i mislim da se dobro snalazim, ali ja nešto i nisam toliko aktuelna kad su novine u pitanju, tako da mi je, eto, nije ni potreban puno. Znaš kako sad novinari prate i šta se dešava i na Facebooku, da, tako da oni skidaju slike sa Facebooka. Sad imaju dovoljne informacije s te strane. Sa Twittera. Da, sad imaju olakšano, da kažem. Jeste olakšano, nekad to prosto nije dovoljno. Brena je skoro imala koncert u Rumuniji gde pevala pre 30 godina. Znači, napunila je 70.000 ljudi je došlo da je gleda. I sad u jednom trenutku ti moraš u pravom trenutku da reaguješ zapravo, da tu informaciju pustiš u etar, jer ne možeš na Fejsu, to su slike koje prvo nisu dobro kvaliteta, to može za neke manje, slažeš se, za klubove, za tako neke stvari, ali kad su pitanju veliki nastupi, ti moraš da daš pravu informaciju da ne bi bilo spekulacija. To tu je dužnost PR-a da prosto kaže šta se desilo na nekom mestu i da javnost i publika i svi koji treba da budu informisani, znači budu u pravom trenutku, znači odmah, nema čekanja, nema, imaš fotografije, imaš informaciju, šalješ, javljaš i to onda izlazi u sutrašnje novine i svugde po portalima. Pa lepo, to je ono... To je onako vrlo dinamično, ali
Mislim da je neophodno i u ovom poslu, apsolutno, i profesionalizam je broj jedan, to je ono što ljudi možda ni ne shvataju u nekom širem obliku, jer smatraju da je ovo sve pevanje i da je to sve zabave i to je sve pa jest, šavalo ovako jednostavno. Pa jeste, ali nekad i ti dobar moraš da ljude obavestiš. Zašto bi neko znao? Zašto neko nema interneta, možda kupuje dnevne novine? Da, kako ćeš, kako ćeš nekoga obavestiti? Ne čitaju svi. Da, ne čitaju svi, prosto portale. Apsolutno portale. Nataša, znaš šta je meni zanimljivo u celoj toj priči? Ti si jedna umetnička duša i ti, ja ne znam koliko to publika zna, ti si slikar i ti si uspešna i takako u svemu tome. I kaže mi sad, kako je tu paralela između narodne muzike, da kažem tako, i između slikanja? Kako nađeš vremena? Ja, upravo kao što si rekao, prosto ako si rođen kao neko koji je obdaren umetnošću ili prosto moraš da si svuda podjednako, naravno, negde malo bolji, negde onako, ali uglavnom sve što je vezano za umetnosti i tekako ide. Samo što možda većina od mojih kolega nisu možda probali tako nešto, ali ja ne sumnjam da bi mnogi od njih stvarno bili i dobri slikari i fotografi i režiseri i ne znam šta sve. Uglavnom sve što je vezano, ja fotografiju inače jako volim, i volim kad vidim da je neko lepo uslikan i sve, i stalno nalazim, ja prva sebi nađem milion mana i to je nešto što možda meni... Možda ti to u stvari bude jedno od onako hobi zanimanja za budućnost. Da, zašto da ne? Da, zašto da ne? Ovi, to je nešto što ću verovatno kasnije raditi. Dobro, sigurno. To je pohvalno. Da. Filipe, ti si krenuo kao kuvar. Da, ja sam kuvar, to je moje prvo primarno zanimanje, završio sam srednju ugostiteljsku školu. I to je umetnost. Školu. Kako nije, umetnost, da. Radio sam taj posao 4 godine. Aktivno, kad su letnji raspusti, išao sam na more, radio i sve to, i onda u jednom momentu kada mi uletela prava priča sa Prvim glasom Srbije, onda sam negde to stavio po strani, jer mi je uvek bila obsesija. Jesi pevao kuhinje dok si spremao hranu? Ma jesam. Šta si pevao? Zabavnjake? Pa pevao sam sve i svašta, znaš, ono, dođeš ujutru u prvu smenu i prvo pustiš radio i onda sve ostalo, tako da negde mi je ta muzika uvek bila nešto od malih nogu što sam želeo da radim, samo sam čekao pravi svoj moment i on se desio. Jer stvarno zavisi od toga šta kuvaš, šta i pevaš? Pa naravno. Šta ti pevaš da kuvaš? Naprimer, kad kuvaš sad sarmu. Sarmu kad kuvam? Pa nisam je dugo kuvala. Evo, naprijed ti predloga. Eto, predlog za sutra. Šta bi pevalo u sarmu? Ajde malo kasnije, otpevat ću za Saru. Pesmu za Saru. Ma šta mi padne? Stajala sam za šporetom. Kuvala sam. Dobro, ajde mi da pevamo. Ja mislim da je to dobra stvar. Šta slušamo sada, Nataša? Za Sarmu, da umremo tuge. Da umremo tuge, evo, izvolite. Ajmo lepo svi mi na podijum, živo, veselo. Bobek spreman? Naravno, uvek. Da s tobom budem, nije mi se dalo, a tebi nije žao ni malo, sa mnom se razdaješ, ani da zaplačeš. Stalo se pitam i mali Boga, da s tobom budem, a ništa od toga, sa mnom se razdaješ, ani da zaplačeš. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da s tobom budem, suđeno mi nije, ne može srce tugu da krije, sa mnom se razdaješ, ani da zaplačeš. Da ima Boga, sad me ubedi, da s tobom budem, al ništa ne vredi, sa mnom se razdaješ, ani da zaplačeš. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da umremo tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe.
Ne pita me druže moj, ne pita još ženi toj, nemoj drugu srce slomiti. Kada znaš da, da se ona meni nikad neće vratiti. Kada znaš da, da se ona meni nikad neće vratiti. Bele ruže, bele ruže, bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu druže sve kiše opet padaju. Bele ruže, bele ruže, bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu druže crne kiše opet padaju. Kafana je prepuna, ja nigde nikoga, nema para, nema u drugova. Samo stari cigani moju pesmu sviraju, bele ruže opet cvetaju. Samo stari cigani moju pesmu sviraju, bele ruže opet cvetaju. Bele ruže, bele ruže, bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu druže crne kiše opet padaju. A u mome srcu druže crne kiše opet padaju.
prirodi pala manda čaje I ridih man na gitare ma prirodi pala mande ma prirodi pala manda čaje kajla te kljama po noći bila I ridih maja čaje kajla te kljama po noći bila I ridih maja čaje Veselo u emisiji Halo Halo I ovog ponedeljka. Dakle, čekamo vas ukoliko želite da se uključite u program putem telefona ili Skype-a, možete to da učinite. Evo nas u studiju smo, mi smo se fino onako raspričali, tako je to. Kad je živa emisija. Kaže, Ivana, Bože, koliko je sati, tako brzo vreme prolazi. Jel da, kaži mi to. Kaži mi to. Nema više, da. Pa eto, vidiš, doći ti kod mene svakog ponedjeljka, ništa. Vidim, ja sam se mi već dogovorili. Zapevat ćeš ti, vidi. Hoću, hoću, krenulo, da, da, da. Polako sam vežbala neku fecu, ali ima vremena. Da, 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 da. E sad, ono što mene zanima, pričali smo o duetima. Ti jesi negde krenuo sa Biljom Sečivanović taj put u Grand, da kažem tako, uz taj duet. Je li ti bilo teško da pronađeš s kim ćeš snimiti duet? Pa, ili se to negde nametnulo? Iskreno, priča je ovakva, realna. Ja I Bilje smo pevali zajedno na jednom humanitarnom koncertu. Ja ne mislim da je nerealna. U Kraljevu. Ne, pošto ljudi znaju to da... pevali smo zajedno na jednom humanitarnom koncertu u Kraljevu, pošto smo I ona ja iz istog kraja, I ja sam pričao o tome kako bih voleo negde kad mi istekne ugovor da budem u Grandu ovo ono. Ja I ona smo popričali, ona je rekla pa ajde da napravimo priču, ajde da probamo, nađemo neku dobru pesmu, da otpevamo, ako to bude leglo kako treba, možemo da pustimo Saletu Popoviću, ako mu se dopade, možda je to ta priča. I bukvalno je tako bilo, ja sam pronašao pesmu, mi smo otpevali to I zaista sam ponosa na tu pesmu kako je prošla I to je to, ne znam šta bih još rekao. Ta pesma je moja prva pesma kojom sam ušao ovde u Grand I zaista sam posebno što je baš Bilja bila ta koja mi je pomogla da... Talična. Ona ima pesmu Talija, je li tako? Da. Tina, ti si imala dueta dosta, da kažem, tako I gostovanja I DJ-a raznih I svega ostalog. Pa imam dva dueta u karijeri, to je duet, prvi duet je bio sa Džanijem 2000. Godine, tako. I sa MC Stojanom. Da, I sa MC Stojanom 2009-10. I to je baš dobro prošlo I slušano je. Pa ja kažem uvek, ja sam bila ta koja je započela tu ekspanziju sa MC-evima, pa je to tako krenulo. Onda su se svi MC-irali, jel tako? Jeste. Tina je dala ideje. Baš tako. Moram nešto novo da izmislim. Pa može, nije to, pošto si ti krenula sa tim catchy pesmama, sa tim nekim luckastim, onda što ne bi nešto novo I izmislila. Heavy metal folk. Nešto razmišljam, reći ću ti kasnije. Dobro, molim te, učini to. Nataša, ti s duetima... Pa imam I ja nekoliko dueta, ne nešto preterano. Na početku, pa da kažem, na početku karijere imala sam jako dobru pesmu, jako dobar duet sa Duletom, Dule Urošević, Ne mogu, ne želim. Je fantastična pesma bila, stvarno I tada u to vreme bila jako slušana I kako primećujem I sad, malo pa me neko pita za tu pesmu I mislim da će ta pesma tek ponovo da onako zaživi kako treba posle toga za neke pesme stvarno treba vreme naravno, ne, ta pesma je I tada kada je snimljena bila jako slušana ali naravno umeđu vremenu taj neki period desile su se mnoge moje pesme I prosto ta pesma je tako negde ostala. A kaži mi pevači su teški za saradnju kad su dueti u pitanju sada ti treba da snimaš neke nove šta je presudno da bi ti se prijeli da li s kim da snimaš ili da ti se dopadne pesma mora da se poklope mnoge stvari ja imam puno ponuda što se dueta tiče onaj međutim smatram da negde pesma treba da pronađe oba pevača Iako to nije odmah, istog momenta kad čujem pesmu, da ja kažem da, vidim sebe, to je to, ja prosto znam da to neće biti ništa od toga I što bi uopšte I snimala, tek da snimim, tako reći. Mislim da treba da se onako poklope mnoge stvari kao I uopšte za slušanu pesmu, ne mora da bude duet, ne može svako da očekuje sad bilo ko od nas da ćemo mi sad non stop da pevamo pesme koje će
da se 100% svide ove slušalcima. Prosto, mora da se poklopi mnogo šta. Ja sam bio u studiju par puta i preslušavao neke pesme i shvatio da njihov posao ni malo nije lak. Da je lak, ko je to uopšte rekao? Kako sad pronaći pesmu koju snimiti? Pesma koja će da prođe, koja će da zaživi, koja će se dopasti publiku. Nije. Teško je, treba poslušati prvenstveno sebe, pa tek onda druge. Savete drugih. Jel slušaš sebe sad kad čuješ tu neku pesmu? Pa naravno. Ili si i dalje negde kao nesigurna? Pa možda je to, možda nije to, šta? Da, pošto sam ja dupla vaga u horoskopu. Već i to vaga. Da li da je snimim, da li da je ne snimim. I treba mi malo vremena da se odlučim da li ću snimiti neku pesmu ili ne. Mada u poslednje vreme dobijam dosta pesama od raznih autora i oni me nekako onako zbrzaju, znaš, kao moramo da znamo da li uzimaš ili ne. Ipak nije ni jeftino danas snimiti dobru pesmu ni... Pa dobro, i ta hiperprodukcija generalno to mi i doprinula da to sve tako brzo ide. Ipak, kažem, treba mi vremena malo da odlučim. Pre nego što budemo videli EPP, ja predlažem da čujemo tu fenomenalnu bundu od Nerca, a onda idemo malo da se odmorimo uz EPP. Da, specijalno za gospođu koja je zvala. Za gospođu koja je zvala. Evo, izvoli, prvi hit single Tine Ivanović. Jeste. Bunda od Nerca. Oho. Danas smo fino krenuli. Fino, fino.
omiljene reklama moje koleginice Ivane. Ne, pa to ne znam da ulaziš u program. Misliš? To sam. Dobro. No, zašto sam ja doveo Tinu? Ajde da čujem. Pa zbog onog tvog priloga u poseti kod. Imamo 20.000 pregleda. Da, znaš, ono mi je bilo zanimljivo. Ove nedelje mi da 20, treće nedelje 30 eura i nakupi se to tako. Koji dobro ću možda nakupim? Otkud znam, šalim se. A moraš ti da se složim da je zvezda. Da, da je zvezdan zvezda u poseti kod Tine Ivanović. Znači ništa ti što što pevaš, imaš karijeru, on je čovjek pokazao da pravi šalim. Zvezdan voli da se šalim. Ne, ali bi jako simpatičan. Pa mislim da ostaje petkom 20, subotom 30, na ovu krizu. Na mesečnom nivou, bilo bi mu jedna mnogo. Plata fina. Bilo bi mu mnogo. Opet se šalimo. Mislim, svaki put u pravu se bolje naglasiti da ne bi bilo posle manjka ti ganja. Šalimo da, sve znam, dobro. Nataša, hoćemo snimati spot za ovu pesmu? Meni je, pa, bi bilo znam. Žao stvarno da sad ovo neko ne ekranizuje. Pa, trebaju mi pare, imaš ono pare padaju. Da, moram mogli... da vidim sa mojim kolegama da što više njih učestvuju u spotu. Stvarno, to bi stvarno bilo da. Da. Da se tako iznajmi neka dobra kafana i da stvarno bude onako veliki broj mojih kolega, muzičara, i da to bude onako pravo. Da to bude prava priča, tako. Tina, ti snimaš spot za tvoju pesmu? Ili pa ne? Još se nisam odlučila da li ću snimati spot ili ne, ali o tom potom. Kad već nisam izbacila i spot i pesmu u isto vreme, možda ne znam, ne znam šta ću. Polako, bit ću. Kod tebe, boga mi, noviteta, nova pesma i novi spot. Da, Beli grad, nova pesma, izlazi sutra zajedno sa spotom na mom oficijalnom YouTube kanalu. Sutra se pušta, sledeći ponedeljak i utorak se gledamo u Grand Paradi i Grand Show sa malo drugačije. Ovog puta su samo na Vini i plesači, njih šestoro ukupno, pa će biti onako pravi show. Da li jesi ono po sebi negde dinamičan i ritmičan i voliš da igraš, pa si to negde ubacio u pesmi? Da, ali možemo sad da pomenemo slobodno ono što si htio da kažeš malo pre kad je. Pomeni ti. Pa ja se tako na snimanju... Ti se babacaš, na snimanju Grand... U stvari, ja znam da kažem, to vjerojatno neće biti emitovano. Kako si onako lepo prosipao po Vini Grand Parade... Neće biti emitovano, naravno. Da kao čula sam da si... Ovo će biti emitovano. Čuli smo, čuli smo. Vidim da se čulo, da se poslava ovde po produkciji. Da, klizav jak pod, mislim da svi znate koliko je klizavo tamo. Imali smo jedan moment izbacivanja mene 2-3 metra iznad i onda sam se ja tako lepo prosuo po Vini, ali dobro, nam se to neće emitovati. Ne može se emitovati. U sklopu koreografije. To je sve u sklopu koreografije. U stvari koreografija. Dešava mi se i danas sam baš obula ove visoke potpetice i dešava mi se da malo klecne. Dešavalo se mnogo puta i u toku živog nastupa u diskotekama i da polomim i potpeticu i... I svašta. Svašta nešto. I svašta. Ali, Bože moj, idemo dalje. Nataša Zidebine, moram te posle samo nešto pitati, Tina, da li je istina. Ti ćeš mi reći li jeste ili nije. Razmisli da li jeste ili nije. Da, razmisli, dobro. Šta će te pitati? Ne, u nebi dobito zna. Kaži mi, Nataša, ti nisi imala nikakvih disfunkcionalnih problema ni sa garderobom, ni sa obućom, ni sa čim. Pa, nisam. Meni, ja uglavnom nosim rezerv. Meni je auto, gepek je pun cipela, pun svega i svačega. Dakle, ako zaustavite Natašu Đorđević, ona ne preprodaje, ona to koristi u svoje svrhe. Tako je, to je lično moje. Ali evo, recimo, desilo mi se jednom da sam stvarno, da sam auto ono kao generalno pranje ili nešto se desilo, tako da sam ja krenula da nastupam negde, mislim da je Valjevo, okolina Valjeva. I sad fenomenalno diskoteka, odlična atmosfera, nema šta. I ja malte ne nisam otpevala ni prvu pesmu, pokida mi se sandala. A nemam. Ja kažem, idi mi do auta, da ne si bilo šta, samo da ja to se prezovem. Kaže, pa nemaš u autu ništa. Jao, kako sad bosa? Ne možeš bosa. I onda sam ja improvizovala lepo, napravila sebi ono kao naprsnice. Znaš, jedna je bila naprsnica, a druga normalna sandala. Tako da, dobro, ono, stajala sam više. Ali od tad... Nema šanse. Od tad, automobil pun. Jeste, različite. E sad, ja ti ne pretpostavljam da je tračal, možda i nije, ne znam. Čuo sam da si palo nesvest na nekom nastupu. Ne znam sad koliko je to istina, koliko nije. I da je Zvezdan brže bolje odmah uzeo mikrofon i nastavio čovjek da peva. Ja. Gde si dučio? Ajmo sad. Kaže, nije istina šta. Ja, nije istina, nije istina, mada Zvezdan voli da zapeva, tako i lepo peva, mogu ti reći. A dešavalo se da sam htela da padnem u nesvest godine kad je to bilo, kad je bila aktuelna baš pesma Bunda od Nerca. Kad je Filip pišao u sedmi razred do osnovne škole. Dobro, sad. Imala sam dosta nastupa i bio je nastup na Kosovu.
ja sam tad sama vozila. Kako sam stigla u to mesto gde nastupam, samo sam se prisvukla i izašla na binu. Stigao me umor i tako da mi se malo zavrtilo u glavi. Bilo je sreće, pa je bubnjar bio iza mene, pa sam se uhvatila onako za bubanj, inače bi bilo svašta. Dobro, to su stvari koje se dešavaju. Pa sad ovako, ja predlažem da naša Mira Vukašinović i Filip otpevaju jedan dobar duet, a onda će nešto lepo da nam peva Nataša Đorđević, pa će onda opet malo Filip i polako ali sigurno završavamo naše druženje. Ne možete bez mikrofona, ja se izvinjam, stvarno, živa je emisija, ali ipak morate uz pomagala zvano mikrofon. Halo, halo, uživajte. Koliko sam puta umro, a ti me oživela. Koliki sam pijanac bio, a ti me otreznila. Kakve su vatre gorele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milost. Mesto vina, al nema dana koliko je na srcu rana. Al nema dana koliko je na srcu rana. Dva hoćeš ti bez mene. Većini bacio, pa me ne voliš. Aj, aj, da me ljubiš pa zaboraviš. Koli je na te većini bacio, pa me ne voliš. Aj, aj, znam gde si lutao, ko ti dušu ukrao. Ne imao spokoja, to je želja moja. Ne imao
glasam za ljubav, reskiram zbog nje sve što imam u životu. A to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. A to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru. Tebe sam svaki izdržao bol, bol sam hodao po staklu. I bio sam spreman, samo nebo zna, da zajedno gorimo u paklu. I bio sam spreman, samo nebo zna, da zajedno gorimo u paklu. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru. Bravo, ostanite tu gdje ste, svaka vam čast. Stvarno pravite odličnu atmosferu i stvarno mi je bilo zadovoljstvo imati vas u gostima. Ivana, slobodno nam se pridruži. Bobek, toliko si dobar, ja ne znam da prosto ne znam, evo, poručujem sad Enđiju koji nas gleda verovatno negdje iz Grčke, idi u duboko, Bobek, ostaje, ne sekiraj se, oslobodi se, Enđi, slobodno. Bili ste sjajni gosti, mi polako li sigurno završavamo emisiju Halo, Halo, vreme je, jel tako? E sad, da li hoće nešto još neko da mi kaže, što nismo rekli, a da je važno, da možda se nešto najavi. Hvala puno. Ja bih toliko od mene. Da li imaš neku specijalnu najavu za bilo šta, nemaš? Nemam. Neki nastup ili nešto? Pa uglavnom gdje god nastupam, bude reklama, ljudi su dobro obavešteni, tako da nema potrebe sad da nešto nabrajem. Dobro, hvala ti puno. Pozdrav za sve gledalce, hvala što ste nas gledali. Hvala što si došla i kad god imaš nešto novo, ti kod nas vrati. Hvala. Filipe? Pa ništa, htio bih samo da se zahvalim na gostoprimstvu, bilo mi je jako prijatno u društvu ovih dama i tebe. Hvala na poziv. Lepo se proveo. Odlično. Odlično. Tina Ivanović. Mi moramo da se družimo ovam, da, zato što ona nema mikrofon. I meni je bilo zadovoljstvo da se družim sa vama danas i još jednom veliki pozdrav za sve gledaoce i za vas. Bili ste divni, sjajni i tako, veliki poljubac za sve. Sjajni, bajni. Ivana, mi smo se dogovorili, ti ćeš sad ovaj... Mi smo se dogovorili, ja dolazim, popravim društvo u ponedeljak, meni se ovdje jako sviđa, tako da vidimo se u ponedeljak. Odlično, ako ste raspoloženi za jedno dobro kolce, onda će lepo Bobek to da svira. Poštovani gledalci, hvala vam puno što ste bili uz emisiju Halo, Halo i ovog ponedeljka. Moja malenkost i Tihomir Tepić meni uvek prođe odlično i brzo uz sjajne goste. E još jedan put, ostanite obavezno uz Grand Narodnu televiziju i uživajte. Bobek, može to kolce za kraj. Hvala na pažnji i...